Ćao svima, pošto već pravim video klip u kome vam pokazujem kakvi popusti postoje na određenim kineskim sajtovima za kupovinu, iskoristio bih priliku i da vam skrenem pažnju na to kakvi su popusti u stvari i da li su zapravo popusti. Pošto verovatno većina vas zna ili je bar čula za situaciju da se ovakva neka prodavnica oglasi kako ima popust recimo za 11.11., za Black Friday, za Božić, onda uđete na prodavnicu i vidite da stvari uopšte nisu na popustu i da su češće čak i skuplje. Iz tog razloga ću ovde imati samo kratak pregled onoga šta nudi Banggood, šta nudi Gearbest i šta nudi AliExpress. Tako, krećemo od Banggooda i klikćemo ovde na njihovu Black Friday promociju. Kao što vidite, nude 6 dolara popusta na poručbine od preko 60 dolara, što je 10% i sasvim je ok. Ali ono što je bitno su ovi proizvodi ovde koji su na takozvanim specijalnim popustima. I šta možemo da vidimo? Možemo da vidimo Xiaomi Mi Dots, koje su na popustu sa kupon kodom samo možda 50 centi jeftinije nego što koštaju regularno. Vidite, njihova cena je navodno 30 dolara bez kupon koda. Tako da, ajde, ja ću baš da probam da li ovaj kupon kod radi. Idem buy now. On je cenu umanjio za 13 dolara i to je plus shipping 24 dolara, znači minus shipping je tačno ova cena koja se nalazi ovde. Tako da u suštini popust je mizeran, znači 50 centi je možda u pitanju, a shipping je skoro 7 dolara, što je dosta više nego obično. Ako se sećate kada sam snimao ovaj TV box, njegova cena je bila tako oko 34 dolara, tako da ni ovo nije neki popust. Njemu je shipping 1.30. Znači, popusti su uglavnom minimalni. Posle ću ovo da obrišem, nije bitno. Onda ovde dole imamo razne stvari. Ovaj sat je možda na nekom popustu od 3-4 dolara, jer ga viđam obično za nekih 13-14, tako da ovo možda nije loše. I on ima 3 dolara shipping, ne sećam se koliki je regularan shipping. Uglavnom, mislim da su sve cene iznivelisane tako da oni na kraju budu u jako minimalnom gubitku kada vam daju popusti, da su ti popusti možda dolar, dva u najbolju ruku. A neke stvari su čak i skuplje sa navodnim popustom. Ali ono recimo što je dobro su ovi telefoni, jer on je 139 dolara, a sa popustom je 88 i to je manje nego recimo što košta kod nas kod švercera, tako da ovo je dobra cena. E sad može da vam se desi, znači da naletite na carinika kojem nije dan i onda vam od carini naplati vam PDV, može da se desi da ne naletite. Ako ste u nekoj drugoj zemlji koja ima veći limit za naručivanje, onda nećete ništa platiti, sve zavisi. Ovaj Xiaomi Mi Band 4 je oko 24 dolara na ovom sajtu regularno. Evo ovde je sa popustom 27, a navodno je 50, mislim, svi znate da je to budalaština. I to je još kao cena snižena sa 100 dolara. Mislim, verovatno vam je već jasno da kineski sajtovi mnogo lažu. Ovo isto nije loša cena, ovaj telefon je po specifikacijama maltene isti kao Tesla 6.2, koji košta oko 250 evra, tako da je ova cena sasvim pristojna. Uglavnom 4 GB RAM-a, 64 GB skladišta, Helio P23, u stvari 32 GB skladišta, da, to je onda baš isto kao Tesla. Čak mislim da je ekran veće rezolucije, ovo je Full HD Plus rezolucija. Tako da je, znači, telefon još bolji od njega. I ova cena je sasvim ok. Ovde imamo neke sitnice koje naravno toliko i koštaju regularno i
prodaji, mislim, kada nisu naravno popusti, a možda su čak sad i malo skuplji. E sad imamo GearBest. Da vidim samo njihovu ponudu za Black Friday, da li postoji. Evo ovde. Oni nude 3 popusta, 3 dolara popusta na 50 dolara ako plaćate PayPalom i samo za nove korisnike. Znači, morate da kreirate novi nalog da biste kupili nešto. Ok, mislim, uzet ćete popust, ali to smara. Ovi sat je skuplji nego regularno. Ovo nisu Redmi Air Dots, ali su slične, verovatno ćemo doći dole do Redmi Air Dots. Evo, kod njih je 26 dolara, isto Mi Band 4, navodno sa popustom. A njegova regularna cena je bez popusta na ovakvim sajtovima tolika, na AliExpressu može se nađe možda i za 18 dolara. Ove slušalice ovde su, znači, 15 dolara bez popusta, sada su im digli cenu. Nisu naravno original, nisu čak ni one 1:1 replike. Nema toliko ni zanimljivih stvari, uglavnom su neke cipele, bicikli. Evo ga onaj duži telefon što sam snimao. Ako se sećate, u ono vreme kada sam ga ja snimao, on koštao 70 dolara. I išao je naravno i do 100 dolara, zavisi kako gde, ali početna cena mu je bila 70. Ovde možete da vidite da je navodno sa popustom 80 i da je snižen sa 90. Svi znate kakav je telefon, ne vredi ove pare. Tako da idemo dalje. Ovaj Lenovo sat ume da bude i za 25 dolara kada nije popust, tako da ovo definitivno nije 40 dolara popust. Evo onog TV boksa, doduše 64 GB skladištenog prostora i malo je skuplji nego tamo. Ali znači to bi bila ta cena da je 32 verzija u pitanju. I to je to, čini mi se, što se tiče ovih GearBestovih popusta. Nisam izgleda video ovaj Redmi Air Dots ili sam možda preleteo preko njih, nisam primetio. Ovo nisu, ovo su neke druge koje su jako slične. Da. Ništa, uglavnom možete da vidite da stvarno nisu nikakvi posebni popusti. Baš me zanima ova cena, da li je za karticu 128 giga, ako jeste, onda to jeste popust. Jeste, evo, ovo je, znači, 13 dolara, mislim, nije 13, 12,29 je cena za karticu 128 GB i to stvarno jeste dobar deal, obično su oko 20 dolara. Evo, jednu stvar da kažem da sam našao da je cena dobra. Sad idemo na AliExpress. Neću Beauty, da li ima neku generalnu ponudu? Nema, ali ići ću ovo recimo na 70 dolara sniženje, verovatno je to neka ponuda. E, ovde su proizvodi. Vidite, kod njih je 24 dolara, navodno sa sniženjem ovaj Mi Band 4, a obično je 18-19 kod njih, tako da i oni su napumpali cenu da bi je posle snizili. Ali i ovo je recimo na ozbiljnom popustu. Ovo u Mi Srbija radnji košta 10.000 dinara, možda, da, 10.000 dinara košta. Ovde košta nekih 70-75 dolara, kad je na sniženju košta 65, a ovde će za Black Friday koštati 50 dolara, što je ozbiljno sniženje. Idemo dalje, znači ovde je za 23 dolara, da kažem, to je opet veća cena nego regularna 27. Evo Air Dots su za 15,66. I naravno ne može da se selektuje, izgleda ta najjeftinija verzija. Da, ne može. Znači, to je samo fora njihova. U stvari, ovo su regularne cene, evo ovih 18 dolara, ovo je sasvim regularna cena za ovo. Idemo dalje. Ovo isto nije na sniženju, ako se sećate, snimao sam videoklip o ovome i koštalo isto ovoliko bez ikakvog sniženja. Ovaj Wi-Fi amplifier. Onda narukvica iz
prošlog ili pretprošlog videoklipa. Obično košta $5, link koji sam ja okačio u videoklipu je prodaje za 3 plus shipping, izađe oko 4 možda ukupno, tako da ni ovo nije neki popust. Gde sam bio? Ovde sam bio. Evo ovde onih slušalica, ne zovu se isto kao na Gearbestu, ali u suštini to su manje više te slušalice, znači nisu original Apple AirDots, Apple AirPods u stvari. One su za $5, ovo je neko sniženje, obično koštaju tako oko desetak, ovaj model i 9S. Ovo smo već videli, evo ovde je skuplje nego na prošlom linku. TV box, ovo je dobra cena, znači Xiaomi box S je uvek dobra kupovina. Ovde kod nas košta je, mislim, 13 ili 14 hiljada dinara, što je opasan bezobrazluk. Ovde uzmete, do duše, znači $60 košta. Sa australijskim punjačem je 57, ali ova cena je $54 za Black Friday ili $56 sa evropskim punjačem. Što je opet jako dobra cena, jer uređaj je baš dobar i iskreno vredi ove pare. Što se tiče ostalog, to je sve manje više isto ili slično, opet imamo AirDots. I ovde može da se selektuje osnovna verzija. Znači 16,58 je sa popustom, što je odlično. Ovo ostalo smo videli, ovo je Mi Box 3. Iza njega je ovo jako dobra cena. Da, koštaće znači oko $47,5 za Black Friday. E, ovo su one slušalice što su tamo na Gearbestu bile $30 nešto. Ovde su 16 zarez nešto. I to im je regularna, možda im je 15 čak regularna cena, pa ovde i nisu na nekom sniženju. U suštini, da ne davim više, kao što ste mogli da vidite, stvari umeju za ove, navodno, praznike da budu čak i skuplje nego što jesu, obično tako da ovi popusti generalno uopšte i nisu popusti. Iako jesu, bude ih malo i budu možda $1 do $2. Bude nekad onih mobilnih telefona što budu na značajnom sniženju, onda budu jeftiniji nego kod švercera, ali tu onda imate malo one situacije sa carinom, neće svi da rizikuju. Tako da, da li se isplati kupovati na ovim, da kažem, prazničnim sniženjima? Uglavnom ne. Osim ako ste pratili cene tokom cele godine i znate da je cena ovde jeftinija, i želite da uštedite tih dolar ili dva koliko će vam realan popust biti, onda da. U suprotnom, sačekajte da prođe ova praznična sniženja, da se cene vrate na regularne i sve će biti opet jeftinije nego što je sada. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da nije predugačak i da vas nisam udavio i mi se vidimo u nekom narednom postrehu. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.